Kao što sam najavila, jedna divna, mlada, uporna, obrazovana, elokventna i lepa dama je moj gost ovoga jutra. U pitanju je doktorka Sara Krajinović. Sara, dobro vam jutro i hvala što ste izdvojili vreme i došli ovde kod nas. I evo, sve što sam rekla u najavi je možda malo u odnosu na ono šta vi radite, koliko ste svestrani i koliko ste angažovani kada govorimo o medicini. I ja ću početi od jedne možda i najvažnije stvari trenutno u vašoj karijeri, a to je humanitarno udruženje, odnosno organizacije koju ste vi kao mlada devojka, moram da naglasim, samo 26 godina mukotrpnim radom uspeli da pokrenete, pa da čujemo neke osnove. Kako ste počeli, koja je bila ideja i šta se trenutno dešava u vašoj organizaciji? Hvala puno na ovako lepoj najavi. Dobro jutro svim gledalcima. Ideja je se javila vrlo rano, kad sam još bila student. Eto, sam poziv je humanitaran i upravo organizacija je doprinjela ovom mom pozivu, to je poziv lekara. Pošto smo svesni situacije da mnogi lekari napuštaju zemlju zbog različitih uslova u našoj prosto profesiji, ideja je bila da povežem sve lekare koji se nalaze van naših granica zemlje i da napravim takvu jednu bazu, mrežu koja će zapravo pomoći našoj deci i naravno najugroženijim ženama koji boluju od različitih bolesti. Tako da cilj mi je bio da napravim dobru mrežu da bi nakon toga mogli oni da recimo obezbede određene procedure, zahvate, operacije ili pak da edukuju naše lekare na nove neke protokole koji se primenjuju u svetu. Apsolutno, apsolutno. Ali evo, koliko je teško vama kao mladoj osobi koja je relativno i skoro završila fakultet, koju očekuje, znamo svi da vi lekari se ceo život i edukujete i obrazujete i da tu nikada nema kraja učenju, koliko je teško da nakon studentskih dana krenete u tako jednu ozbiljnu priču? Moram priznam, teško je. Primarno zato što kad ste mladi, ljudi vam malo veruju. A samim tim, kada je humanitarni rad u pitanju, tu je jako teško pribaviti sredstva, primarno. Baš ova moja organizacija, da kažemo, ima neki, da kažemo, finansijski deo, ali upravo zato što bi ovde bilo pro bono rađeni određeni protokol i tretmani, taj finansijski deo bi bio sa strane. Svesni smo također činjenice da naša deca se leče, mislim, ono kažemo, je nekako SMS porukama preko društvenih mreža, ali upravo lekari su ti koji su target generalno i za te različite procedure i operacije. Tako da, bilo je teško i teško je i dalje, zato što treba pridobiti poverenje, a i treba primarno reći ljudima da je to humanitarno, da tu nema nekog, da kažemo, finansijskog dobitka ili dohotka. Naravno, da je humanost pre svega nema cenu, što je možda i najvažnije. Ali evo, koliko, kada ste zapravo osnovali udruženje, koliko dugo već postoji i vi ste imali za sobom neke fantastične manifestacije, da pomenemo neke od njih i da najavimo ono što nas očekuje u narednom periodu. Organizacija je mlada. Ideja je stara, ali organizacija je mlada. Zvanično je započela sa radom od marta meseca i upravo prva akcija se tada i desila zato što je mart mesec, mart svih karcinoma u našoj zemlji i od tada se obeležavaju zapravo oni. I ja sam imala ideju da organizujem određenu akciju na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije. To sam isprovela uz pomoć sponzora koji su donirali pakete upravo ležećim ženama koji su hospitalizovani na odeljenju medikalne onkologije. Nabavili smo određenih broj paketa, recimo oko 50-ak, i oni su se sačinjavali od recimo različitih produkata koji nemaju, da kažem, neku invazivnu aktivnu supstancu koja bi nešto ugrozila pacijente, jer primarno ti pacijenti su na radioterapiji, znači za račenju, i često imaju različite probleme sa kožom, kosom, kožom glave. Tako da ti produkti su njima značajni, a i naravno oni su prosto ugroženi i nakon tih terapija, moraju da vode računa o UV zračenju i da se štite od njega. Tako da ja se nadam, i imali smo lepu saradnju sa Institutom za onkologiju i radiologiju Srbije i nadam se da ćemo i nastaviti. A sledeća akcija je, pošto eto, ja kao mladi lekar poznam dosta mladih lekara, ali naravno i specijalista, želela sam da napravim jednu, da kažem,
volontersku akciju besplatnih pregleda deci koji imaju Downov sindrom i deci sa različitim invaliditetima. I pošto ta deca prosto, da kažemo, ne mogu kažem da su diskriminisana, ali prosto i možda im je teže da odu kod lekara, malo su složeni, zahtevaju poseban pristup, upravo ti lekari će omogućiti, doći bukvalno kod njih da odrade različite preventivne preglede, znači to je primarna zdravstvena zaštita i na taj način ćemo opet doprineti nekako našoj deci i našem društvu. Verovali ili ne, mladi lekari su vrlo zainteresovani i veliki broj ljudi i njih mi se javilo. Što je divno i što je lepa vest, jer vi ste ipak, pogotovo kada govorimo o mladim lekarima, zaista ponos naše zemlje i mi ćemo se zaista svojski truditi. Evo, mi mediji, barem koliko možemo, da sve vas mlade, elokventne i pametne ljude zadržimo ovde kod nas u državi i da budete zaista ponos svima nama. Ali evo, kada govorimo o još uvek vašoj humanitarnoj organizaciji, šta je ono što je vama uslovno rečeno light motiv, zvezda vodilja? Šta vas vodi na napred, šta je ono što vas osnažuje i šta vam je vetar u leđa? Ne znam, ja volim za sebe da kažem da sam ja idealista i da idealisti menjaju svet, ali zaista najbitnije je da ono što radim ima veliku svrhu. I mislim da upravo deca jesu jedna struktura u bilo kom koji drži, u bilo kom sistemu koja je jako bitna. Jer upravo na tom nivou ide sve dalje. Tako da ta nekako nesebična pomoć i kada, evo, upravo kada smo bili na institutu za onkologiju i radiologiju, to me, znate koje je to zadovoljstvo kad vidite, to je sad mali doprinos koji sam ja. Ali evo, moram da vas pitam, pomenuli smo decu i institut za onkologiju. Kako izgleda njihov boravak tamo? To su deca koja jedan duži vremenski period provode tamo vreme. Na koji način i evo i vi i vaše kolege i svi ostali sugrađani mogu da pomognu da doprinesu da taj boravak tamo za njih bude što bezbolniji, da ne zaboravimo da su oni pre svega deca? Jeste, do duše, to je, mislim, to moramo potegnemo sistem kao sam po sebi zdravstveni koji je da li je dobar ili nije dobar, treba na različitim tu strukturama raditi, ali mislim da dosta postoji još različitih organizacija koji doprinose da to bude mnogo bolje nego što bi bilo ili što jeste. Ono što svakako sam ja zapazila da je često potrebno malo da ti ljudi skrenu misli. Znate, kada ste konstantno u okruženju jednih te istih problema, pogotovo kada su i deca u pitanju, to su ipak i roditelji tu kao pacijenti, nisu to samo deca, to su veliki pritisci. Pri čemu moramo da napomenemo da svi karcinomi kod dece su dosta invazivni. Tako da možemo kao mi, kao građani, primarno da imamo neku vrstu edukacije. Jer ja smatram da je edukacija ključni element. Pogotovo, evo, recimo, korona je bila evo neki test gde je, ukoliko vi ne edukujete stanovništvo različitim i procedurama i vakcinama ili bilo čemu, sve to može da skrenu na neku drugu stranu. Da ode u krajnost, apsolutno. Tako je, onda se javljaju i sumnje. A kada vi sumnjate u neku profesiju koja, mislim, prosto medicina, mi morate da verujete nama jer mi prosto za to smo se školovali. Tako da postoje različiti načini, postoje mnogo različitih organizacija koji doprinose, ulepšavaju dan toj deci, skreću im misli i doniraju različite vrste pomoći. Tako da ja sam konkretno bila na odeljenju medikalne onkologije gde su bile žene. Mislim da su se jako obradovale, to je bila velika sreća za njih i čak sam rekla kad će ponovo da bude. Tako da, svi se raduju ponovnom susretu, ali evo i kada govorimo sada i o onkološkim pacijentima, dakle ne samo o deci nego generalno o ljudima, kakva je statistika, pa hajde da kažemo u svetu, a onda i u našoj državi, pogotovo pomenut ćemo posebno i muškarci i žene od čega najviše oboljevaju, ali hajde da čujemo koja je statistika. Statistika je da godišnje 10 miliona ljudi oboli od različitih karcinoma na nivou sveta. U Srbiji je to oko 30.000 ljudi. Na godišnjem nivou? Na godišnjem nivou, tako je. To je zaista poražavajuća brojka. Jeste. Ono što bih ja rekla da je jako isto bitna stvar da u Srbiji, primjer radi, najčešće obolevaju žene od karcinoma dojke, zatim pluća, zatim kolon, ali recimo karcinom grlića materice je nešto od čega žene najčešće umiru u Srbiji. I jedna divna akcija koju su uspeli da sprovedu u delo, verovatno ne znam koliko su ljudi upućeni, ali upravo HPV vakcina smanjuju smrtnost od karcinoma grlića materice. To je jedna vrsta, recimo, prevencije. U Australiji je dat primjer da upravo vakcinisanom stanovništvu, znači deca se vakcinišu od 9. godine, već mogu da primaju HPV vakcinu,
smanjena je stopa smrtnosti na 1%. Znači, ako mi imamo vakcinu koja to može da prevenira, zašto mi to nismo primenili do sad? I hvala Bogu, određene su se ljudi aktivirali i zvanično HPV vakcina je uvedena u Srbiji i naravno može se dobiti o trošku države, što je jedna fenomenalna vest i fenomenalna stvar. Što se tiče muškaraca, naravno uvek to su pluća, zato što moramo napomenuti da svi karcinomi, 10% karcinoma je prouzrokovano genetikom. Ostatak je sve indukovano način života. Da, način života. To je ono što sam, Saro, htjela da vas pitam, koji su to faktori koji dodatno doprinose, ajde, evo, rekli smo, genetika je nekih 10%, to su te određene predispozicije, ali šta mi možemo da uradimo da sebe zaštitimo koliko toliko i da promenimo način života, ne bi li došli do toga da sebe zaštitimo pre svega? Tako je, naravno, edukacija. Uvek edukacija, ja sam uvek za to, jer stanovništvo mora da bude upoznati koji sve faktori mogu da prouzrokuju različite karcinome. Znači, žene vole da puše slim cigarete, ali moramo da kažemo da te cigarete su izuzetno opasne za njih. Pa bilo koje zapravo, vrsta duvanskog dima je nešto što zaista može da doprinese i tekako. UV zračenje, različite vrste, da kažemo, pretjerano unosa mesa. Znači, jedan balansiran život je nešto što je ključ za sve. Postoje različite, recimo, sada novije tehnologije gde vi možete da uradite sekvenciranje genoma i da vidite zapravo koja je vaša predispozicija za možda pojavu različitih bolesti, znači prvo karcinoma, a i koja bi, recimo, hrana ili način života vama više odgovarao. Također, alkohol. Evo, koliko su, Saro, ljudi upućeni, evo ja sad prvi put od vas čujem takvu informaciju, koliko su ljudi upućeni, i evo ja ću se sada bazirati samo na pripadnice lepšeg pola, posle ćemo preći i na muškarce, evo pomenuli ste i čest karcinom dojke. Koliko su žene spremne da uopšte odu na preventivni pregled, koliko se generalno s obzirom na ovaj brz način života koji manje više svi vodimo, koliko uopšte imamo vremena da se bavimo zdravljem, pogotovo kada govorimo o karcinomu i kada govorimo o tako stravičnim brojkama. Životno ugrožavajuće. Pa u različitim zemljama postoji, recimo, obavezno da se odradi, recimo, screening, mamografija. Kod nas postoji screening za karcinom dojke, to je isto mamografija, kao za karcinom grlića materice ili za kolorektalni karcinom, kolonoskopija. Ali koliko ljudi zapravo u našem sistemu mogu da stignu sve to da odrade. Koliko to zapravo se oslanja na nekako budžet samih pacijenata. To je sad sve pod znakom pitanja. U razvijenim zemljama vi dobijate poziv da se odradi screening, jer oni jako brinu o zapravo svom stanovništvu. Koliko je to kod nas razvijeno, to je sad upitno. Pa li evo, rekli ste, brinemo i mi o svom stanovništvu i postoji kod nas isto ta mogućnost, ali negde je sad poenta da se u svest svih nas usadi ta redovna, kontinuirana, preventivna kontrola. To je taj neki kvalitet života koji ljudi moraju da isto takođe imaju u vidu. To je screening, upravo je briga za vaš kvalitet života. Prevencija je najbitnija stvar. Ali mislim da je edukacija također. Mislim, ja znam da stalno pričam edukacija, ali znanje je sve. Ukoliko vi govorite konstantno, mada, znate šta se dešava često? Često se dešava da tek kad neko u okolini oboli, tada se javlja ta neka svest. Jer mi smo svi vođeni time, neće mene ili tako to. Da, to je ona naša čuvena parola, neće mene, ali evo, brojke pokazuju potpuno suprotno. Dešava se jako mladim ljudima. Ja sam upravo bila svedok da devojka koja je moje godište je prosto na zračnoj terapiji, na hemioterapiji, prosto dešava se svima i ukoliko... Niko nije pošteđen, nažalost. Tako je, niko nije pošteđen. Ni deca, ni žene, a naravno muškarci tamo posla. A šta je ono što kod muškaraca može predstavljati najveću problematiku i koliko su oni ažurni i odgovorni kada je u pitanju preventivni pregled? Pa, naravno isto karcinom pluća, najčešće kolorektalni karcinom, ali to je onda karcinom prostate, karcinom bešike. Koliko su oni pošteđeni, ja mislim da su možda za njih i gora neka statistika nego za dame. Tako je, da. Pogotovo što oni vrlo često izbjegavaju, oni su hrabri i oni prosto ne idu na te preventivne preglede. Naravno, ti pregledi su možda i za njih malo, da kažem, i neprijatni. Neprijatni, dobro. Tako je, zato nekad pribjegavaju više i oni su možda skloni da trpe. Recimo, pre će oni da istrpe nego da prosto odu kod lekara. Što svakako, Saro, evo, nije rešenje. Nije nikako rešenje. Tako da,
Mislim da mogu da se uvede, kao što su uvele HPV vakcina, da mogu da se uvedu dodatni, recimo, pozivi. Jer u drugim zemljama imate pozive da vas pozivaju da odradite taj screening. Da vas uslovno rečeno podsjećaju da je došlo vreme za preventivni pregled. Tako je. E sad, kada govorimo o toj nekoj statistici i o izlečenju, ja moram, pre svega, evo, vi imate prilike i u svom svakodnevnom radu se i susrećete sa onkološkim pacijentima. Kako ljudi reaguju kada dobiju informaciju da boluju od tako jedne teške bolesti, kako to psihološki utiče na njih, koja je stopa izlečenja i nastavka nakon toga jednog normalnog života koji su zapravo oni vodili pre tog jezivog saznanja? Tako je. Suštinski zavisi od koji je karcinom ili tumor u pitanju. Naravno, recimo, karcinom dojke je vrlo izlečiv, zavisi koji. Terapija je vrlo poznata. Izvinite što vas prekidam, rekli ste zavisi koji. Kad je moment da je kasno, kad je moment da smo se na vreme javili? Što više čekate, što više vam se simptomi javljaju, to vam je prosto slika i prognoza gora. Ali postoje karcinomi koji su vrlo, da kažem, lako se, ne mogu kažem, lako se izleče, ali terapija toliko uznapredovala da vi prosto možete da imate apsolutnu remisiju i bez da posle toga vam se ponovo nekada javi neki recidiv, znači to jest ponovo da imaju neku simptomatologiju. Tako da, ukoliko se što prijavi, naravno da je prognoza mnogo ostruko bolja nego ukoliko se jave kasnije. Primarno zbog toga što se javljaju metastaze. Eta, kad dođe do tih situacija, onda je tu možda klinička slika i komplikovanija, a naravno i prognoza. Što se tiče samo psihološkog nekog pristupa tome, naravno bitna je uvek podrška, jer to vam je onako za sve u životu. Evo i za ovu humanitarnu organizaciju, ali naravno kad su neke dijagnoze teške u pitanju, ukoliko nemate podršku, to je već malo i komplikovanije. Često se postoje različite studije koje dokazuju da ljudi koji su imali možda i pozitivniji stav, koji dođu sa mišljom da će to prebroditi, predbrodit će. Zato što to je nekako... Pa i ta pozitivna energija i pozitivna misao doprinosi to je nekako i sam organizam nekako na nekoj psihološkoj bazi bolje reaguje na terapiju. Mislim, to je neka sad statistika zaista da ljudi koji ne odustanu, kao i za sve u životu, prosto imaju bolju prognozu. Evo, moram i vas kao lekara da pitam da, evo sad možda ovako javno svim ljudima koji nas prati, koji možda u svom okruženju imaju prijatelja ili člana porodice, familije koji je onkološki pacijent, da dobijemo jednu poruku lekara, jednu, pa ajde, ne mogu da kažem savet, jer nije baš lako posavetovati ljude kako da se u takvim situacijama nose, ali iz prakse da im bude vetar u leđi, da im budemo neka vrsta podrške, koliko god je to u našoj mogućnosti. Ja svakako predlažem i svakome da ukoliko god ima bilo kakav simptom, ne treba biti nekako i paranoičan, ali uvijek se javite lekaru. Šta god da sumnjate, prvo idete kod lekara, pa onda idete kod nekih drugih ljudi, šta ste čuli ili tako dalje. Ipak neka istraživanja koja traju 50 godina ili tako i više, su nekako imaju više i prosto veću težinu nosi sa sobom. Tako je, znači ne možemo sad verovati svakome. Druga stvar, kada je u pitanju onkološki bolesnik, to je problem i čitave porodice. Znate, postoji mogućnost da se neko izgubi. To je pogotovo kada vi možda imate neko saznanje. Podrška, javljanje lekarima, redovni pregledi, mislim da je to jedino rešenje i naravno postoji uvek mogućnost da se nešto reši. I upravo, ukoliko ne može u našoj zemlji, postoje različiti tretmani i van naše zemlje, a upravo moja organizacija, ukoliko je u mogućnosti, bi napravila tu neku mrežu koja bi dodatno doprinela da ti, recimo, tretmani, procedure ili pak operacije budu pro bono, dok različiti donatori bi mogli da plate neki drugi deo, taj neki finansijski deo. Ali, Saro, to je zaista fantastična ideja, ta vrsta međunarodne saradnje vas, lekara. Evo, moram da vas pitam, da li imate kolege iz drugih država, da li sarađujete, da li ste do sada sarađivali i kako izgleda ta saradnja? Do sada nismo sarađivali, nismo imali prilike, ali veliki broj njih mi se javilo, primarno naravno iz naših podneblja, ali iz dijaspore. Ljudi su uvek zainteresovani, čak imaju želju da doprinesu našoj zemlji, zato što oni su otišli i ne znaju na koji način mogu da pomognu. A žele. I upravo moj naziv organizacije odatle i potiče. Zašto
kako mi, koji smo možda otišli ili koji su otišli, možemo da pomognemo nama. I zato se zove Mi za nas. To je ono što sam i htjela da vas pitam. Vrlo jedno lepo i specifičan naziv jednog takvog humanitarnog udruženja. Šta je ono što vam je bila inspiracija? To je bila moja primarna inspiracija. Tako da kako mi možemo da pomognemo nama. Ja kažem, uvek treba biti tu, Mi za nas. Takođe, kogod želi da se priključi organizaciji, može zaprati Instagram stanicu, zove se Mi za nas, da se javi i ukoliko nekom je potrebno bilo kakva pomoć, takođe može da se obrati i vidjet ćemo da li možemo da pomognemo i kako možemo da kontaktiramo na bilo koji način. Ja moram da kažem da postoji veliki broj humanitarnih organizacija, to svakako je neizbežno, ali ono što je različitost između nas i njih jeste što mi imamo direktan kontakt sa lekarima. Znači, to je primarni cilj. Jer vi na kraju dana i mi prosto ne uzimamo neke, sad da kažemo, finansijske dobitke, nego direktno imamo komunikaciju sa lekarima. Često možemo biti deo da prosto naš lekar je u timu tog, recimo, neke bolnice ili koje treba da radi određenu proceduru. Mnogo je lakše iskomunicirati, mnogo je lakše možda obezbediti nešto više tim ljudima, toj porodici. Tako da, eto, evo sad za sve lekare. Naravno, ostaje poziv za sve lekare i zaista pre svega hvala i vama i svim vašim kolegama i svim i vašim starijim kolegama koji sam sigurna su vam vetar u leđe i vaši profesori sa fakulteta i starije kolege iz najrazličitijih zdravstvenih ustanova, ali evo želim za sam kraj da podsjetimo sve naše sugrađane koja nas akcija u okviru vaše humanitarne organizacije Mi za nas očekuju u narednom periodu da edukujemo ljude, a nakon toga bit ćemo naravno tu da ispratimo i tu manifestaciju. Sljedeća akcija je preventivni pregled za decu sa Downovim sindromom i sa različitim invaliditetima. Tako da pozivam sve mlade lekare, sve lekare specijaliste, različitih specijalnosti, ne mora to da bude i pedijatri, znači ili internisti, da se priključe našoj akciji i da se jave kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Mi smo tu i jako bih voljela da se to još više nekako i proširi i da dobije neki veći mah i zamah. I ja verujem da hoće i ono što želim da poručim, evo ja kao novinar i vama i svim vašim kolegama, mladim ljudima, da budete uporni, da budete istrajni u onome što želite i jedino što možemo jeste da vam kažemo veliko hvala za sve što radite. Hvala vama za poziv, hvala vam puno. Nema na čemu.